Deca su naše najveće bogatstvo, a sport je najvažnija sporedna stvar na svetu. Upravo zbog ovih činjenica itekako raduje slika najmlađih na travnatim, betonskim, vodenim ili bilo kojim drugim terenima. Njihova nasmijena lica, dok trče za loptom, skaču, plivaju ili bacaju na koš, bude lepu sliku zdravog detinjstva. A definitivno je da među tom decom ima i talenata koji će biti zaduženi za nastavak kontinuiteta osvajanja medalja u srpskom sportu. Ovu emisiju upravo posvećujemo njima, našim malim sportskim herojima. Nadamo se da će neko od njih prebroditi sve prepreke na izazovnom putu do sportskih vrhova koje sada definitivno zamišljaju u svojim snovima. Dame imaju prednost, tako da ćemo ovu priču početi sa Čajerskog bazena. Klub za sinhrono plivanje je i ove godine ispunio očekivanja i izmamio ogromne aplauze na njihovom tradicionalnom balu na vodi. Niške sirene su ponovo postale heroine, a one nam u nastavku govore kakve su izazove imale, koliko je lep, ali i zahtevan ovaj graciozni sport. Mi ovde radimo više sportova kao što ste vi naveli. Na ovaj sport se kreće otprilike sa 3-4 godine. Krećemo sa fleksibilnošću, sa učenjem plivanja, sa obukom. Jednostavno je potrebno makar 4 sata dnevno u vodi da se sve izvede. Imamo zagrevanje na suvom, posle toga imamo plivanje, tehniku i jako teško da se uskladi koordinacija ruku i nogu i posle toga snaga, kondicija i sve to u jednom. I jednostavno kao i za sve u životu, samo veoma velikim radom se dostiže do velikih rezultata. Kako ste vi savladali te vaše tačke? Da li je bilo naporno? Da. Koliko ste dugo u klubu? Godinu i po dana. Tri meseca. Dve godine. Koliko vam se dopalo ovaj sport? Mnogo. Odlično. Kad sam bila mala, od uvek sam trenala, prvo sam trenirala plivanje i svakog dana sam tu vidjela devojčice koje rade tu vodu i mnogo mi se sviđali, onda su me roditelji upisali i treniram oko 3-4 godine skoro. Sam u ovom sportu već 8 godina i ja sam ga zvolala kad sam počela da treniram plivanje i videla sam kako starije rade i meni se to jako zasviđalo i onda sam samo se upisala ovdje. Otprilike 4,5 godine, rad je odličan. Stvarno se trener trudi da nam svim udovolji i da jednostavno da smo svi kao najbolji prijatelji i da smo svi kao jedna velika porodica. Ja sam već 3 godine u ovom klubu i jako sam ga zavoljala. Još kad sam bila mala sam ga voljela. Još jedan od gracioznih sportova je svakako klizanje. Niš je nedavno dobio grupu devojčica koje su ove godine imale i svoje prvo takmičenje. U pitanju je klub Extreme koji je prvenstveno okupio zaljubljenike u vožnji rolera. Međutim, mlade dame su rado prihvatili ideju da se oprobaju na drugačijoj podlozi. One slične kao roleri i baš mi se dopalo i tamo se baš družimo i sviđamo se. Kaži mi ovde na treningu, šta je onako najlepše? Najlepše je kad se družimo, kad radimo. Dobro, ima li nešto zahtevno da što još uvek nisi uspela dovoljno savladaš? Ne. Znači u svemu si dobra? Da. Kako si ti uspela da se uklopiš ovaj sport? Pa ja sam prvo vozila rolere i onda kad sam probala klizike, zasviđala su mi se. I mislila sam prvo da je slično, ali nije baš tako jednostavno. Punjavimo je to što su mi nekako zanimljivi i naravno sport je takođe i zdravlje. I meni je nekako lepo kad klizam i kad vozim rolere takođe. Treniram već 14 godina i počela sam prvo sa rolerima i svake zime sam išla na klizanje, ali nikad se nisam bavila baš ovakvom vrstom klizanja. I u ovaj klub sam došla 2016. godine i od tada baš izuzetno napredujem i imamo dosta dece koje brzo napreduje s nama. Interesantno je za tebe što si jedini dečak u ovom klubu. Kako su te ove devojčice prihvatile? Pa brzo su me i lepo prihvatile. Dakle, druženje sasvim u redu? Jeste. I verovatno imaš i dodatni motiv da vežbaš u ovom klubu. Da.
Šta ti se najviše dopada u ovom sportu? Pa, volim što idemo na takmičenja i volim što sam jedini ovde dečak. I pozivam sve dečake koje žele da dođu da se sa mnom druže. Osim nastupa na turnirima, motivacija za mlade klizače su svakako interesantni treninzi i druženje sa drugarima, što je mnogim takmičarima na prvom mestu. Definitivno mi je društvo najzabavnije, pa i nisu nešto mnogo zahtevni treninzi zato što nam treba i mnogo veće klizalište, kao i za rolere nam je potrebna staza, ali generalno najviše mi se ovde dopada društvo. Kakvi su treneri? Šta je ono što najviše ispunjava na treneri? Pa to što su svi uvek vrlo dobri i uvek su fini prema ostalima, pomažu kada nešto nije jasno i uvek se umorimo na treninzima, ali uvek nešto naučimo novo i dajemo sve od sebe. Svi jedno drugog podržavaju i dok se trkaju navijaju. I obično su svi opušteni pre trku, nikad niko nije ono uplašen i uvek je pozitivna atmosfera. I pored toga što naša zemlja osvaja medalje u drugim sportovima, fudbal je ipak najpopularniji, pogotovo među muškarcima. Nedavno smo posetili školu fudbala Free Kick, koja je jedna od najvećih u Nišu, a da ovaj klub itekako brine o pravilnom razvoju i napretku svih polaznika, najbolje su nam potvrdili naši sagovornici. Ja sam od 2017. ovde, sad skoro pa 7 godina. Meni ovde izuzetno lepo, krenuo sam da treniram fudbal zato što sam video mnogo lepih fudbalskih elemenata, dosta fudbalskih veština, jer htela sam ja te fudbalske veštine da izvedem, da naučim i stvarno baš mi je lepo do sada. A evo šta kažu njegovi drugari iz mlađeg pogona. Zašto si izabrao školu? Zato što sam mislio da će dobro da me uči. Kakvi su treneri, treninzi, kako ti se sve to dopada? Odlično. Dopalo mi se. Šta je najzanimljivije na treninzima? Utakmicom. Privuklo me je stil fudbala i igra, kako se igra fudbal. Kakvi su treninzi, treneri? Treneri i treninzi su super. Pa si čuo možda od nekih komši ili drugara da je ovaj klub dobar, pa si zbog toga izabrao? Od drugara. I sad treniraš već neko vreme i šta je najzabavnije? Pa kad igram utakmicu, šutiramo nogo. I ovde sam baš izabrao i sviđa mi se. Šta ti se najviše sviđa? Pa kad treniramo, kad igramo fudbal, treneri su odlični. Šta je najzanimljivije na treninzi? Kad treniramo i igramo fudbal. Da, ove utakmice u ligi, kako ste tamo? Super. A ja sam ovde počeo tako što jedan dan sam se vozio nešto s tatom i on mi je rekao idemo negde, doveo me ovde, ja mislim, pošto meni ovde brat trenirao i mi smo došli tamo i tako me upisao u klub. I onda kada šta je, šta možda nam kažeš, kakvi su treninzi, upoznao si se sa trenerima, da li je sve to ono što si očekivao? Pa da, i onako, kad sam došao bilo mi je onako malo čudno, zato što nikad pre nisam trenirao ni jedan sport, ali sad kad je malo prošlo vreme, meni je super. I da kažemo to što te najviše zabavlja ovde na trenizima? Pa uglavnom kad sam sa drugarima i kada šutiramo na gol, kada imamo šuterski trening. U klubu je mnogo članova koji zavređuju pažnju, a jedan od njih se redovno priprema za što bolje izdanja među stativama. Šta kažu drugari, da li si najbolji golman ovde? Pa na jednom turniru sam dobio pehar za najbolji golman ovde. Kad dobro sam kao golman. To je sigurno veliki motiv da nastaviš za trenera, tako? Da. Kako se ti
ti izabrao fudbal, zbog čega? Zato što je moj tata bio je fudbaler, pa i zapravo da igram. Da li je neki igrač onako u tvom srcu? Pa Messi. Kaži mi, koga najviše voliš od fudbalera? Cristiano Ronaldo. Sam to što sam želao kao da postanem fudbaler, to ispunila mi se ta želja i jesam, evo za sada baš super. Nemam granicu, nastavljat ću i dalje da se bavim fudbalom sve dokle, ne znam, meni je fudbal mnogo lep sport i najbolje je to za mene. Interesovanje za fudbal je konstantno, iako su deca pod stalnim uticajem društvenih mreža i aplikacija. Ovde zaborave na svoje telefone, razvijaju svoje fudbalsko znanje i jačaju timski duh. Ali ono što ih najviše ispunjava jeste... Najviše družene sa drugarima, pa onda to posle toga. Sportski klubovi teže ka što boljim rezultatima na takmičarskim tabelama. Međutim, u omladinskom klubu junior imaju drugačiji koncept. Najveći broj pobeda upisali su u radu sa najmlađima, a besplatna škola košarke je postao veoma uspešan projekat i zaštitni znak ovog kolektiva. Zadovoljna lica dece nam govore da jedva čekaju naredni trening i da je svako od njih pronašao svoj vid zabave i motivacije. Šta te najviše ovako zabavlja na treningu? Nešto sam dao trojku. Dao sam trojku? I voliš da šutiraš na koš? Da. Najviše mi se sviđa to što šutiramo i što imamo te driblinge. Ti si jedina devojčica ovde među muškarcima, pa kako je tebi na treninzima? Pa lepo. Šta te najviše zabavlja? Pa nema, sve mi se sviđa. Ti su vežbe baš teške i sviđa mi se ovde da treniram. Dobro, kaži mi, a treneri su dobri, ili te slušaju, mislim, vas deca? Dobri su treneri. Pa najviše mi se sviđa to što gađamo na koš, driblamo i tako, upoznam nove drugare i onda posle mogu da igram i sviđa mi se baš. Da li ovako negde u gradu, na nekim terenima igraš košarku da, osim ovog? Da, ja živim u Niškoj banji i tamo gađam na koševe, idem u Voždovu školu pa ovde dolazim na treninge, pošto sam video na vestima da mogu da dođem da treniram. I to putovanje ti nije teško? Driblanje i šut na koš. Eto, to najviše me to zanima. Pa najviše me interesuje da više dajem na koš, da više dajem koševe, da bacim loptu na koš i da vežbam i da više, da postanem bolji. Najzabavnije je kad gađamo na koš i kad radimo driblinge. Pa meni su najzanimljiviji poligoni i driblinzi. Glavno mi je najzanimljivije kada šutiramo na koš, kad radimo poligone, da se vežba sa dve lopte, da se kontrola lopte, da se izvežba i da se popravi. I dok se polaznici uče sa prvim elementima košarke, u Nišu postoji mesto koje nadograđuje veštine onih koji već treniraju u lokalnim klubovima. U pitanju je košarkaška akademija Saše Grujića, koja je odnedavno počela sa radom i veoma brzo postala prestižan poligon za odlično usavršavanje onih kojima je igra pod obručima u srcu. Treninzima je bilo super i stvarno je bilo i naporno, što ja volim taj napor, onda napredovali smo dosta i treninzi su bili super, što se toga tiče. Kaži mi, šta je bilo najzabavnije, vidimo smo puno tu različitih treninga. Pa jeste, bi imali smo različite, kako da kažem, stanice i meni je najzanimljivija stanica bila kad smo radili ovde sa čunjevima i driblinga. Iz kog si kluba došao i šta si, na primjer, da li si ovde zadovoljan treninzima? Iz OKK juniora i zadovoljan sam treninzima, poboljšali smo tehniku, mislim da svima ovde značilo ovi treninzi, ovih 4 dana koje smo trenirali i radili napravno. U klubu kada trenirate, to je trening sa 20-ak tako, drugara, ovde ste, da kažem, skratili tu ekipu i sigurno je možda i zbog toga trener tu pažljivi prema vama i onda samim tim i bolje radite. Tako je, tamo lakše ovde jer ovde ima manje deci i trener se više
prema nama je pazi više prema nama i više se fokusira na nas. Baš sam zadovoljan tim jer sam poboljšao i šut i pas i eksplozivnost i tako dalje. Kaži mi na kojim se vežbama najviše radilo ovdje? Koje su vežbe, da kažem, bile najzastupljenije? Ovaj deo ovdje, tu dribling, promjene i onda završnica, ali bila i teška kondicija. Koliko su ovi trenizi razliku od onih u klubu? Pa baš, jer ovdje treneri se više fokusiraju na nas, na pojedince, jer nas je u manjim grupama i onda možemo više i da naučimo i da radimo. Naučeno znanjem i ljubav prema košarci su pokazatelji koliko ovaj kamp znači za njih i za budućnost niške košarke. Sigurno, da kažemo, znači za dalju karijeru? Da, znači mnogo. Da, sigurno, zato što dosta toga sam naučio pa ću i sam da nastavim da radim dalje. Po vežbe su fizička snaga, dribling, šut. Ja sam zadovoljan kako sam radio ova 4 dana. Kada si u košarci, zašto si zavolao košarku? Pa, pre svega, tata moj je mene poterao na košarku i upisao me u moj prvi klub. Zavolao sam košarku jer jednostavno je prelep sport i treniram ga već 4 godine. Pa, prvo sam trenirao fudbal i onda odjednom samo mi je dosadilo i rekao sam da hoću na košarku i tako sam zavolao i od tad treniram. Košarka neće da dosadi, tako? Neće. Deca su veoma aktivna i u borilačkim sportovima. Neki od klubova preporučuju školicu sporta kao veoma važan poligon za razvoj motorike. Na tim mestima najmlađi se kroz zanimljive i dinamične vežbe pripremaju za neku od borilačkih disciplina. U našem slučaju u pitanju je judo. Trenizi su super, meni je najzabavnije kada na treningu imaju igre, borbe i kada se trkamo. Ovi poligoni su zabavni? I poligoni isto. Meni je najzabavnije kad se igramo između dve vatre i kad ranimo poligon. Najzabavnije na treningu su igre koje igramo i trke mi se najviše sviđaju. Najzabavnije je kad se trkamo, kad igramo poligon i kad igramo između dve vatre. Da, pošto se ovdje radi malo i o judovu, kakve su tehnike u judovu? Dobro, super i sviđaju mi se. Ti si jedan od najmlađih ovdje, pa evo, kaži mi kakvi su trenizi, kako se tebi sviđa ovdje? Najviše mi se sviđa između dve vatre. Najlepša vežba mi je osatogari i znam dve tehnike i igre su mi omiljene Titanic između dve vatre i poligonsići. Najzabavnije je kad se igramo između dve vatre, poligon i trkanje. Zabava i igra, dinamično osmišljeni treninzi, ali i uvođenje novih veština su samo neke od preporuka zašto su roditelji izabrali ovaj klub za svoje mališane. Kako si ti odabrao ovaj klub i ovaj sport? Pa svidjelo mi se i teo sam da treniram ovdje. Trenirao sam sada, treniram 4. godinu, krenuo sam da treniram kad sam imao 3 godine. Došao sam u ovaj klub jer je mama rekla moja da možemo da dođemo u ovaj klub i ja sam se upisao pa sam došao. Ajde, kaži mi nešto o klubu, kako ti se sviđa ovdje? Sviđa mi se odlično. Kad sam jedan moj drugi ovdje bio pa sam mislio i ja da. Da probaš? Da. Kako si ti čuo za klub, kako si došao? Pa vidio sam da jedan moj drug trenira, ja sam teo da treniram sa njim i tata me upisao. Se nisi pokajao? Mm-mm.
tu sam bio prolazio i kad sam vidio, teo sam da se zainteresujem i vidio sam i svidjelo mi se. A judo ti se sviđalo, tako? Da. Šta je najzabavnije judo? Pa bacanja i tehnike. A kakvi su treneri? Super. Judo je odličan motorički sport i predstavlja odličnu bazu za sve druge borilačke discipline, a pored njega postoji i jedan borilački sport koji je najbolji u svetu samoodbrane. Realni aikido je srpska borilačka veština koju mladi sve više prihvataju jer pored zanimljivih elemenata kao što su bacanje i padovi, donosi niz ostalih zanimljivih aktivnosti i naravno druženje. Kada si ti ovdje u klubu? Pa ja mislim 2 ili 3 meseca. I kako ti se svidjelo za ovo vreme? Super, meni se sve veštine sviđaju. I padovi i samoodbrane. A šta se uči recimo sa ovim treninzima? Šta ti je najzabavnije? Pa najzabavnije mi je da radim hvat za kosu. A, još nešto? I da radim padovi. A one samoodbrane, neka bacanja? I to isto volim. Te si polago? Jesam, polagao sam za žuti pojas i odavno sam ovdje. I kako ti se čini ovdje? Lepo. Šta je najzabavnije trening? Pa igramo se i tehnike. Tehnike ove što radimo. Da li si ti bio na ovom polaganju? Da. I šta je bilo? Bilo zahtevno kao polaganje? Ne toliko. Učili smo tehnike i malo padalo. Da. Ono što te zabavlja na trenzima, šta možeš da izdvojiš? Pa padali uglavnom. Kako ti se tebi čini ovi treninzi? Pa super, igramo se i kroz igru učimo. Kako ti se sviđa ovaj sport? Pa baš mi se sviđa. Treninzi su zabavni? Jesu. Šta je najzabavnije? Kad se igramo ovako na kraju, ali to je, više smo igrali kad smo bili beli pojas, sad malo manje. Ti čuo negde za ovaj sport? Ranije. Pa čuo sam, pa sam htio da, pa sam se upisao, pa sam vidio da je baš lep sport i onda sam nastavio da treniram. Se sviđa ove tehnike bacanja samoodbrane? Da. Kaži mi zašto si zavolao ovaj sport? Pa eto, volim ga, stalno me deca zezaju u školi i napadaju me, pa sam odlučio da ih ovako zeznem isto. Djeca su zadovoljna radom svojih trenera, o čemu svedoče njihove izjave da žele da nastave sve do crnog pojasa. Da li su treneri dobri, da li slušaju i vas malo takmičar? Da, odlični trener, ne, bez reći sam. Treneri, da li su dobri? Da, oni su baš dobri. Jel planiraš da i dalje treniraš ovaj sport? Da, da, ja ću da treniram do crnog pojasa. Želim da nastavim sve do crnog pojasa. Deca su nam kroz ove razgovore pokazala da treba biti optimističan i verovati u svoje snove. Nadamo se da mnoga od njih imaju dovoljno upornosti i istrajnosti na trnovitom putu do sportskih zvezda.